Svi koji dolaze da osvoje Beograd, penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se s njom. Poštovani gledalci, dobroveče. Ova emisija postoji 19 TV sezona i mislim da je kroz nju prošlo više od 500 i nešto najznačajnijih imena istorije duha ovih prostora. I u svakoj emisiji ja postavim to pitanje koju pesmu naručujete u kafani, u svakoj se čuje po 5-6 pesama i kada bi se pravila neka statistika, mislim da u najvećem broju emisija, bar neko od sagovornika i vrhunskih intelektualaca, na to pitanje reklo je neku pesmu od Džeja. Najčešće je bila nedelja, a večeras u emisiji Balkanskom ulicom Džej po drugi put. Nismo se videli 15 godina. Poštovanje. Za ovih 15 godina... Dobro večer. Evo, za ovih 15 godina... Sedi, Džej, opusti se. Ne, moram da pozdravim prvo. Je se mnogo toga promenilo u tvom životu? Po Boga mi, kako nije. Šta se sve promenilo? Pa ne znam šta te zanima. Jesi ti promenio? Jesi postao bolji, nežniji? Pa jesu, kako nisam. Pa promenilo se, dobio sam unuke, pa do duše od mome ćerke. To je Marija, mlađa ćerka, Ana kod kuće čuva dvoje dece. Jeste, ona je dobila. Sadila mi još jednu unučinu. Pa onda... Bio sam... I ja nešto ovaj... Operisan, pa sam sad evo, hvala Bogu. Operisan, sad si zdrav. Čuva da li... Si kukavice bio pred operaciju ili si bio hrabar momak? Priznaj. To je nešto neopisivo, ovaj... Ne mogu da ti ispričam to, ali... Što? Pa... Ja sam bio u Austriji na operaciji, bio sam na tom 20. spratu. Ali hoću da pozdravim sve naše iz bivše Jugoslavije koji su me bodrili i pravili mi klopu i slali mi pisma. Živ nam bio, živ i zdrav i tako dalje, iz kuhinje. Ti si cijelo život u stvari živeo od ljubavi publike, je li tako? Pa, uglavnom je tako. Pare si umeo da potrošiš, ali ljubav publike se nikada nije potrošila, samo se uvećavala. Niko ne znaš da definiše šta je ljubav. Svi koliko ja znam, sad da ne polemišem, ali to ne može da se potroši. I ne možeš svakog da voliš na isti način. A koga si ti najviše volao? Pa naravno moju decu. Evo sad uruču moje prijatelje, moju suprugu što mi napravila ovu decu. Eto, moje prijatelje se ovdje... Je umeo da pokaže ljubav, Marija? Ne, on je jako emotivan čovjek. Jeste? Jako. I kao kad ste bili mali, umeo da zagrili, poljubi, uteši. Mama bila stroga. I sad kad smo veliki, a kamo li smo mali. I sad ume. Bravo. Kad pogledaš ceo svoj život, sad imaš 56-7, je tako, čega ti je baš stalno falilo? Čega ti nikad nije bilo dovoljno? Pa upravo si rekla ljubav. Ljubavi. Upalite za mnom sveće, kao da me nema. I onako duša moja odavno je njena. Puklo mi srce ko da je ostakla, put do njenja.
usana je prečica do pakla. Pa znaš kako, nisu svi ljudi isti. Dobro. Ja mislim da, kako stari ljudi kažu, kad ti sve idealno u životu i sve ti ide po volje, ti uzmi jedan kamenčić, postaviš ovako u cipelu da te žulja, onda nekom fali što ti kaže šta, ljubav zavisi. Ljubav da li je materinska, da li je očeva, da li je od nekih cupi, što ribe. Drugova, ali ne znam ja sad, možda pričamo, zato ću napravimo knjigu Bela žena. Bela žena. Naravno. Sad se snima film o Tomi Zdravkoviću. Ja mislim da pored Tome Zdravkovića vas vezuje mnogo toga i zanimljiva životna priča i jedna velika istina da ste vas dvojica možda jedini pevači koji su do sad i od strane najzahtevnije intelektualne elite priznati kao veliki umetnici, a pevali ste narodnu muziku. Toga si svestan, jel tako? A što ste onda u Ninu rekli da vam je najdraža Džejova pesma? Šta me je to prevarilo? A, no, da, zato što je to autobiografska pesma. Ja smatram da je veliki deo novokomponovanih pesama se tiče mojih biografija, u stvari. Da su opevale moju biografiju. Naprimjer, Skitnica me napravila, rasturila dom. A ja najon. Pa to naročito. Šta me je to prevarilo u pogledu tvom? Gazila si me kao poslednju cigaretu. Ili kao list na vetru, a ja najon. Čisto moj slučaj. Verujem. Ja mogu ja da prekinem sad? Može. Gospodina, ja ću da kažem Čika Zdravković. Ja sam njegov klinac. Jesi? Jesam. To mi je čast i drago ako to kažem pred kamerom. To je legenda jedna. U stvari, ja nemam reći šta da kažem. Tom čoveku, emotivac, umetnik. Ja kad sam počeo, 87. Pa da skinem u kapu, kad već pričam o Tomi Zdravkoviću. Ovo je moj klinac. Išao tako po kafanama i gotivio je, znaš, jezda se, ja nisam družio s njim, ali ja sam bio mlađi. Ali sam uvijek tako otpeo dve, tri pesme i u pivnici, recimo, dolo i tako sad. A kad si ti postao svestan da si legenda? I da će tvoje pesme zauvek ostati da žive u kafanama? I to je teško pitanje u pičku. Suj, slobodno. Slobodno, ništa meni ne smeta. Jesi svestan da si legenda? Pa, pričaj svi tako. Znajuću sobu s pogledom na te, da gledam te kao na tebe ekranu i provešću u njoj najteže sate. Jer znam da sada imaš drugog u planu. Recimo, kad je bio sajam i tašan, Đusko, ovo sve, ja nisam ni znao ovaj.
Nisi već na sajmu, na koncertu i na Taš Majdanu znao da si legenda? Znao sam da sam zvezda, nisam znao sad. Zato je, eto, narod dan danas. Ja dan danas svi pozdravlja s decom, gotovim, kako da... Znaš, sad ja sam kao zvezda. Šta znači to zvezda? Da se ne pozdravljam s ljudima? Ili da... Ma da li si se ikad ponašao kao zvezda? Ma jesi 100% u jednom periodu. Kupio skupa kola, pa skupo delo, pa kažeš sebi, baš sam zvezda. Ma, ja sam to imao i pre. A i pre si. Ne, kad sam izašao iz doma, pa ja sam... Pa dobro, nisam... Ja, najveća fora što u kraju mora te doreći pokon, evo sad da kažem, pa recimo, poznao se Dragan Nikolić, pa šta ja znam, taj kraj naš, što ja kažem, Dorčel Mehet, ideš na Šanu, ja radio malo džep, znaš, i bit će ovo, pa da se nosio se isto skupo ja. Ja nisam bio kriminalan, bio sam delikvent, eto, kako mislim. E, si ostao malo u duši delikvent? Pa to ne možeš da izbrišeš. Nikog ja nikad nisam nešto povredio ili ovo. Ali volio sam da se snalazim u životu. Tu je Dunja. Hoćemo malo pogled na ono što je Jay uradio. Retrospektiva. Karijera koja traje više od 30 godina. Izvini. Pre tih 30 godina neko veče bila je premijera Vikend sa tatom filma. Dobio si ogroman aplauz publike. Bili je suza, a ja jedna. Dok li tamo pitam sna, o zar je život toga vreda. Dok pitam tamo pitam sna, o zar je život toga vreda. Život je ženo bez morala, kako te samo misli. Te sam duša pa mi dođe, da glavom udarim o zid. Život je ženo bez morala, kako te samo misli. Te sam duša pa mi dođe, da glavom udarim. Evo ga. Prva pesma. A drugi ti srce uze, nek ti bude. Početak. 1990. Kao meni žao, da je sa mnom život nikio jao. Niko nije kao meni žao. Himna svakog studenta kada dođe u Beograd.
perspektive. Da, Marina. Sad ćemo novo napravimo nešto. Simar, imati pa nemati, 2008. Sina čestitka manje. Ni u proleće, leto, u jesen, ja više ti ne dolazim. Nemoj tragove da pratiš i da skitaš, po komšiluku i birtijama pitaš, ja ti ne dolazim. Ne traži me pod mostovima, stanicama, tu me više nema. Nestao sam kao zadnji list, kad se zima sprema. I sve me snage pamti i zaboravi, u krevet vrati se, da spavaš nastavi. U ponoć to za dvoje drugom ostavi i novu godinu sama ne slavi. Iznesi vino na sto, komad hleba i so, prospi na zeleno granje. Još malo i bit ću ja samo jedna čestitka manje. To je Marina napisala, naravno. Koji je većinu pesama? Kako nije? Marina Tucaković? Tako je. I futa, to smo radili. Radili smo kod Miđi. To sam od sina baš. Uzeo sam one crnobelici, pa pokuš nekom ulaka se. Sina nas je mnogo voleo. Ja sam ga doveo u Beograd iz Loznice. Stvarno? Da, ja sam ga natrudao. Čovjek se muči. Svaki smo vikin, ono, radili jedna strašna, kao sinđaj. Samo ideš za Lodnicu, kuća, uzmi gajbu, jedna dorča, razumiješ. Zrno mudrosti. Ja bih sad tu pesmu. Aki, hvala. Hvala vam. Da te pitam, jesi ti nekad to na sceni i u pesmama, ti si baš umao da patiš, a privatno jesi umao da patiš? Ili si privatno baja? Šta znači patiš? Pa plačeš, pa patiš, pa ti teško. Kad upoznaš neku i kaže ti da nikad nije zaplako, moje miši, nemoj da se držiš sa njim. Ne. Ja mislim da... Bitan ga nisam je. Ali da sam jednostavno bio drugo i da mu kažem to nije u redu, znaš, naravno. Mislim da je to normalno. A kad psuješ Boga, život... Ne psuješ Boga, ne. Nećeš mi verovati, jer ja nemam običaj da psujem. Bravo. Mi u kraju imamo ono, znaš, a to da psujem neku majku, sestru... Ne. Hvala mi to, Boga, to nam ne. Dunja, koja je prva priča? Druga. Druga priča je šta se desilo godine kada je Jay došao, nastupio na sceni. Prvi put kada je se pojavio u javnosti. Ajde, šta se te godine dešavalo u Jugoslaviji? Razvodno određeno vreme. Koleginica koja je do sada radila, ostala je u drugom stanju, tako da će je on zamenjivati na određeno vreme. Nije običajno da tu vrstu posla radi muškarac. Evo, meni je ovo već peta trudnoća i uvek je monitor bila žena. I ja mislim da nije zgodno da sa nama radi muškarac. Ali zašto? Pa i oni su ljudi. Verze! Sekula i njegove žene. Sekula i njegove žene. Šta ovo radi ovde? Piša.
A kaže vam bruka kad ni stigne. Koja je ova drugarica? To je Sekulina žena. Jeste li vi normalni? Rekao, Sekulina žena. Rekao je odvi. Da si da je otera žena. Odvi! Dalje, lepa Brena, okrećeš mi leđa. I odlaziš, u meni čak ni druga sad ne vidiš. I ništa mi ne vredi da pokušam, jer hladiš se lagano, predosećam. Pa ja bi srce mogla poklanjati svima, toliko u meni još ljubav. I Ljuba Aličić, ti ne ličiš ni na jednu. A, Ljuba. Vidi kako kosim, frizur. Od pet popodne do pet ujutru pevača. Isti tonalit. To je geni. Ljuba. Kojić. Neke slične oči, ali bez tvojih. Ja! Hvala, Dunja. Voliš ovako da se prisjetiš tih 80-ih, početka 90-ih? Pa odmah sam rekao za pokojnog nekog Laka Zemlja. To je jedan toliko duhovni čovjek. Ja sam bio klinac Dobrivoje Topalović, Glasu i Šumadije, tad smo pevali. Miroslav Ilić. Kad si bio početnik, su bili svi fini prema tebi? I Miroslav i Brene, svi... Svi, svi su bili divni, svi su te voljeli. Ma kako, Miroslav me gotivim i Brena, pa pored Brene sam i prošao mi. Jel da? A ima neko ko te nije voljao? Mi su te svi voljeli. Ja to nisam vidio. Nisi vidio. I da sam vidio nisam. I da si vidio nisi, dobro. Ako od ljubavi do mržnje ima tako malo, ja bih hteo da me mrziš najviše na svetu, ali bojim se da tebi do mene nije stalo, da sam ti bio parna ruža u buketu. Ali bojim se da tebi do mene nije stalo, da sam ti bio parna ruža u buketu. Od tuge ću za tobom za noć da ostari, sve su moje nove bore, tvoji putevi sa njih, i ne bi jedan drago snegu baš toliko sam bez tebe dušo propao. U tuge ću za tobom za noć da ostarim, sve su moje nove bore, tvoji putevi sa njim, i ne bi jedan trag u snegu za mnom ostao. Baš toliko sam bez tebe dušo propao, baš toliko sam bez tebe dušo propao. A kad legneš u krevet i pokušavaš da zaspiš,
koje slike iz prošlosti ti se najčešće vraćaju? Nekih koncerata i aplauza ili doma i nekih trenutaka kad nisi bio? Da bude 101 strana. 101? Što je 101? Zato što su u lektiri imali Ivana Cankara, to je jedan slovenački pisac. On je bio najtanja knjigica, slovenački pisac. A imao su u lektiru Tolstoja, Ivanu Koreninu, ako hoće da čita to. A svi smo govorili profesor, kažem učiteljica nastavica, pa kažem nisam ja učiteljica nastavica. Ona mi predavala srpski jezik, pa kaže, zašto si džaj samo ovo prosto? Pa kaže, mnogo radnu sobu u domu i kaže, ako čitao s tom, nema šans. Ali sam pročitao ovo za dvojku, moram mi dati dvojku, ja sam učio. Ivana Cankara. Gotivili smo svi, znaš, tako sam učio, napišem ovako, razum pitanja, odgovore, nisam ponavljao nijedan razred. Nijedan razred nisi ponavljao? Nisam, ja jesam zaostao jedan razred kad sam bio u Austriji. Ali sam išao posle godinu, za godinu dana, dva razreda, da završim treći i četvrti. Bravo. I to sam završio. I evo sad sam vežbao, gledao sam na John Nash da izgovorim rečenicu diferencijalni matematički zakon. I si uspeo diferencijalni matematički zakon. Jesi decu, Marija je tu, jesi decu terao da uče? Je bio strog po... Pa više nada to. Nada, stroga žena. Znaš, ja sam na putu, ali... Ona je završila taj, nisam li znao, to fasuljar, to i... Scenski masker, fasuljar. Scenski masker, fasuljar, dobro. Pa imala neko gusara to za taj ispit. Znamo, maturski. Gusara sam imala za polaganje. Ana je novinar, ona je... Ana je završila političke nauke. Ana je moja koleginica. Jeste. Malo pre smo videli Olivera, hoće da mi pevaš nešto za Olivera? Može što da imamo. Strofa neka, refren. Što da beže, što da beže ljubav i bar na tre. Dobio si milione ovacija i aplauza i ne znam da li to može stati u neke sate i sate materijala. Gde si dobio najlepši? Onako stojiš na bini i gledaš desetine hiljada ljudi i lepo ti. I još možeš da čuješ taj aplauz. Tačno jedan. Tačno jedan. Kad mi Keva izašla sa cvećem. Tvoja? Jes. Nikad mi nije došlo posto dom. Kad je stala ispred ovako sa cvećem. Što je bila poštena žena, nikad nije dala ona kada im dano da vrte šibicu. Uvijek dođe da nije šao. Ona je sadila cveće tamo i kaže, ljudi, nemojte igrati, to su nepoštani ljudi. A nije htjela nikada dođe da te posjeti u domu? Nije bilo, ne. Nije bilo Čale dolazi. Tako žena, mislim, šta... Sestra se moja, ovo je bila kod nje, jako Čala. Nije ne usne se ne ljube same, od draga pomisli bar noća s name. Ti znaš da same se ne grle ruke, od noći smiluj se na moje ruke. Nije ne usne se ne ljube same, od draga pomisli bar noća s name. Ti znaš da same se ne grle ruke, od noći smiluj se na moje ruke. A ti sećaš trenutka kad se prvi put video Nadu? Da. I sad me zaljubio?
Pa svidjela mi se kad sam zavljeno iz vojske. Ja sam bio na Visu. Na Visu si bio u vojsci? Na Visu tamo, pošto sklon bekstu, znaš. Ti si bio sklon bekstu, sumnjam. Pa, jem, da. Šta sam? Kako? Čekaj, si odslužio ceo vojni rok ili si bežao? Da, ne. Ceo? Bio sam 6 mjeseci tu, pa sam odšao u Split. Moram malo... Šimanje, daš dan, dva tvorza, šta da rad, to tako. Dobro. Ali odlužio, naravno, sam odslužio vojni rok, to je bilo... Čekaj, s kim si se šibao? Pa ono bez veze, znaš, sad ću meni šinjel dovdo, niko neće da me skrati. Tad sam gledao Oficir i Gentleman, onaj, kako se zove onaj film? Oficir i Gentleman, Richard Gere. Da, Richard Gere, bravo, Richard Gere. I čekaj, dođeš iz vojske i ugledaš Nadu. Gde si ugledao? U Arkadi. Arkade, dobro. Ali naša ne sestra od naših druga iz kraja, pa onda to bilo love story na daljinski. Aha. Kad sam došao iz vojske, mi smo, znaš, bile 2 godine zajedno, Keva njena. I onda, eto, posle smo se, znaš, ono... Jesi lepo zaprosio? Jesi klekao na kolena ili si nisi? Najveši, pa tu su bili pomagači na čezavlju. To je bio Cisko još ikav, stari drčolci. Gotio je se ili pak to sestro naše, drugo je to tako naš. U kraju to se ceni, poštuje i onda smo se uzeli i tako. I tako. Marija, nemoj da slušaš. Nema, dobro, što ja sam uvijek bio savršen, možda da se razumemo. Koliko god sam skitao, sam došao kući, da se razumemo. Uvijek sam poštovao ženu i decu, nikad nisam skudevali od ničem. Si na veze što je ona sad tu. Sad... Jesi posle bio dobar bivši muž? Još bolje nego muž. Ne, dan danas se pošto. Jeste, a? Nema to veze. Pa to što sam imao cupi, pa što šta da radim. Švaler, dakle. Pa dobro, ali sam ja sad imao cupi. Nešto mnogo to sad priče ljudi. Ja izađu s 10 riba, ali nije mi 10 riba, 10 riba, nego imam jedno. Jedno, ali 10 tu da se nađe. Jay, dolazila sam u onaj lokal koji si držao, dakle... Znaš šta fali, ja kažem? Što nas više, to bolje, džingalaka. Znači da budemo ozbiljni intervjuista. Marija, hoće da pevamo nešto? Može. Ajde, pošto ti lepo pevaš. Ajde, šta ću? Jelana lepo peva, ne? Pa ne, za sad... Ne, ona je zato morala da studira fakultet. Znam da samo ja imam talent. Ajde, šta ćemo? Pa ne znam, hoćemo Slaviju, vas dvoje. Ajde. Ajde. Može? Može. Ajmo muzika, Slaviju. Pustaj. Zbog toga me sva
svaka cura odbije. Dunja, ali imamo još jednu priču? Ne. Imamo, ajmo da čujemo priču pa ću da pitamo ovo što sam mislila. E, ovdje možemo i da vidimo snimak. Mm. Sata Šmajdana, 1991. godine. Pa što se desilo te godine? Žalošćena porodica. Da se mi lijepo sporazumemo da ovaj skup pretvorimo u konferenciju. I normalno ti da predsjedavaš konferenciji. Pa dobro da ne moram ja, evo neka predsjedava Trifun, on i onako bolje zna. Nek predsjedava Trifun. Ne, Agatone, ti. Evo Trifuna. Dobro, nemoj biti na kraj srca. Priznajem ti, znaš bolje, u redu. Pa kad znam bolje, ti se ne ispričavaj. Ajde. Nekrobija kad je budala. Dalje imamo Danicu Maksimović u filmu Noć u kući moje majke. Da upropašćava i sebe i nas. I njega je neko upropastio. Braniš ga. I treba. Otac ti je. Ali ne bežiš ti od kuće u Nemačku zato što ti je nužda. Nego od sramote. Od istog tog oca ubice. Šta ćemo mi koji nemamo gde da pobegnemo? Godina velikih koncerata, ovdje imamo Zdravka Čolića i Harisa Džinovića. Kao cijeli svijet. Harisa i Zdravka. Kako čuje? Haris, slušaj, mače, tjeve. Da ti ja pomažem za glas. Koncert Zetri Miroslav Ilića i Šabana Šaulića. Osmeh tvoj, ljubavi moja, živote moj. Osmehom mi tu. Kad se pojavila, ja vidim ko je ovo ribao za deset. Sve što mu dala. Ne sam u majke, nisam znala. Izbjela zelena, ona je kuhaljena s onim. A ja Marino grmam, kako je ovo ribao, kako mi je dobro opet. A sećaš ti kako je haljina imala? Zelenu haljinu. Majke mi moja ovako, sinu treba, ne ja sam. Kako
Hvala. Kad pogledaš ovo vreme, čiji si ti svedok i sve te ljude, je to bilo lepše vreme od ovog sad? Kako ti se, šta ti se čini? Vidi se svako vremeno. Nosi svoje vreme, što se kaže. Pa bilo je ranije lakše za život. Dobro. Su bili bolji ljudi? A šta fali sad ljudi? To te pitam. Pa svi su isti, nego što se ljudi izmene zbog života. Kad si stvarno bio najsrećniji? Pa kad možda možda sad najsrećniji? Kad dobiješ decu i unuke. Decu i unuke. Mislim, pa imaš još da si najsrećniji u sreći, tko zna. A jesi se više radovao kad si dobio prvu ćerku ili prvog unuka? Priznaj. Ne znam. Kad si se više napio? Kad sam dobio čerku. Čerku. Sad kontrolisano, deda ipak. Bio sam mlađa. Mogu sam više da popijem. Kako odgovorio za sve. A trenutak tuge? Koji ti bio najveći trenutak? Dobro, to pa ne pričam. Sestra kad je poginula, znaš. Imaš tragediju tako. Tu sam... Znaš kako kaže narod? Gdje je promoku, ne možda peva, gdje je ovo ženo. Ali stalo misle ti ne sluš da budeš bolestan, što se ja tebi žalim, što nisam sve misle. Što evo sad kažem, ti moraš da budeš uvijek zdrav, mora uvijek da pevaš, mora uvijek da budeš. Pa robota, ne staviš mu ulje, on rikne. Ali staćiš tako je. A te boli to? Što ljudi očekuju da ti igraš kao što si igrao kad si imao 30 i da pevaš kao kad si imao 40. Da te boli to? Da te nervira? Pa hoćeš ja primjer da ti kažem. Hoću. Jeblo te sunce, drago. Ja sam džeja gledao na televiziji. To je velik čovjek, krupan, vidi ti kolic nisi. Mogu nisi džeja što ne skačeš više. A gdje ti je kapa što kapu ni stavio? Dobro si mi rule pocetio. Šta ćeš sad da mi kažeš? Lutko, ja sam sebe gledam pre 25 godina po selu. Ne mogu. Da ću skrati. I mi skoda, mi sam mamut, mi si da sam mamut. Stari moj mi, ali... Možemo još malo mi da čak, džiki lako da sedio mi da dajmo malo, evo da. Ajmo jednu pesmu. Nemoj Lubenicu. To je za kafanu, ovo je misija. Daj ti mi nešto, aj neku, ajde imati pa nemati. To je baš pesma za koronu. Jesi mnogo puta osetio kako je to imati pa nemati? Više puta. I kakav si kad to osjetiš? Besan ili... Pa nije mi sve jedno, vidi, to je... Tebi sve... Pa nije sve jedno, sad ti kažem, ali... Ne valja... Imaš ljudi kad... Nemaju onda naviknu na lovu i pa nemaju... A mislim da će da imaju znalno i odjednom nestanu bilo. I onda frka ne mogu opet da naprave, pa onda malo čvak, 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 džekilava. Ali nema toga. To se meni, ne meni, nego to desi mnogim ljudima, ali... Možda ti se manje desi, nekad više. Idi jer neko čeka tebe, ko će zlatom da te zlati, kome nećeš kao meni, biti dugme što se hvati. Idi je neko čeka na tebe, ko će zlatom da te zlati, kome nećeš kao meni, biti dugme što se hvati. Ti si uvek bio vrlo galantan čovek. Je ti se dešavalo kad bude ono, nemam da kažeš, jao bre, Džeki, što si trošio, čašćavao? Desilo mi se, da kažem, što sam bacio na lovu, što sam bacio lovu na neke stvari
gde zna da ne treba, recimo, kocka je najveći porok. Zato sam to i prestao. Pazi se, živiš, šivljak baciš na kocku. A ovo što se tiče pića, zezanja, društva, nikad u životu nisam žalio, niti ću žaliti. Koga si ti najviše volao da slušaš u kafani, osim sebe? Pa šta znam, evo recimo, spomenula si Tomu, pa... Muharema, pa... Muharema se pe zaskar. Ne, Oliver, ali ja sam stari Morski Vuk. Halida Bešića, pa... Sad mogu da... James Brown, to mi je kralj, recimo, razumim. Da li ovaj orkestar može da svira nešto od James Browna? Molim. Idemo, stajate se. Like Sex Machine. Ajde. Kiri Gari Miglo. Get up. Nije samo novinar, već je i psiholog. Jesi više bio od nekakvog psihologa? Kako više puta? Stvarno, što si išao? Ko te tero? Pa kako, u domu moram. A u domu? Pa pedagog psiholog. Ije, se sećaš tih razgovora. Šta ste maltretirali? Niko ni maltretirali. Nije nika. Ja sam njih, jel? Jel tako? Redovno. To je bilo redovno, pa ako zna ona to. A posle, kao zreo muškarac, jesi odlazio? Pa nije bilo potrebno. Sve si znao? To nisu. Nikad ne daš sve jer. A šta te najviše mučilo u životu? Samo nepravda. Nepravda. Nepravda, to nisi mogao da podneseš. Prea, pa dobro, da. Pogotovo od prijatelja, prevara i nepravda. To. A toga je bilo dosta. Naravno. Je li to najviše boli? Izdaja prijatelja. Pa to te najviše boli zato što samo on može te prevari. Tačno. Pite mene, pa ja sam čitao knjige mene na klancima. Dunja, imaš ti neko pitanje? Imam samo jedno. Slušam. Postoji toliko nekih predrasuda da su deca iz doma osuđena na loš život. A opet, sa druge strane, ima toliko i nekih inspirativnih priča gde su baš ta deca postali najbolji u svom poslu, i u svetu i u zemlji. Što je to tako? Šta vi mislite? Šta je to što tako okruženje napravi od njih da oni postanu najbolji u nečemu? Vidi, ovo je vrlo delikatno pitanje. Nije baš to tako. Nije baš to tako. Ali ima izuzetaka, na njih mislim, kao što se, na primjer, vi. Pa ima kako nema, ali vidi, recimo od nas, sa što ti kažem, mi smo bili u šestoj grupi, od nas 12 smo bili u sobi. Nas četvoro je... uspešno nekako, svako na svoj način završilo. Šta znači uspešno? Neko radi, ima decu, ne mora da bude svako pevač ili glumac ili... A ovo je drugo otišlo dalje, znaš, po dalje doma, pa... Ko je kako završio? Zavisi. Zavisi. Znači sreća je bitna, jel? Ili? Pa i vaspitanje imaš... Mnogo znači kućno vaspitanje. Kućno vaspitanje. Da li si otvorili problem? Ne mogu ja sad tebe da učim tvoj posao. Idi sve na mesto. Režija, hoću ove slike. Ovo je sa unukom, tako, najstarijim. Reci mi, sad ide ovaj treći, četvrti, peti talas korone. Zatvorit će nas verovatno u kuće. Kako ćeš ti to da podneseš? Kako si podneo prvi talas? Ti meni nećeš verovat. Možda i hoću. Ja, koga si morao da vežeš lancima. Kunem ti se sad, izađem po 7-8 dana, sredi kuće.
gleda televizor. Ode u jedinu domiće, lupio Strahić, ono, nite ne izla. E te paze, čerke? Dođu, nisam. Dođu, a? Da. Donose hranu, sve što treba. Su nežne. Tu su one... Blejaž. Koju ćemo pesmu za kraj da otviramo, otpevamo? Šta ti želiš? Ma ne. Hoćeš Marija da ti otpeva jednu pesmu? Bolje ona. Ajde, Marija. Teško je živeti. Da. Ja, teško ili lako živeti? Teško. E, ovo je baš od mog vrata pokona. Šta kažeš? Evo Džavina pesma od mog vrata. Ali to stvarno volem. Svi vole. Ovo je gradska pesma. Lepo ustani. Mnogo ti hvala. Ajmo, lepo ustani kad ti tata kaže. Nekad bilo je lepo kad svi su me znali. Kao i da nisu znali. Teško je živjeti kad ti loše pođe, kad nemaš nikoga da te teši, da ti dođe. Teško je živjeti samo suze, suze liju. Je li teško ili lako živjeti, da zaključim do kraja? Ne, ne ide u zvezde svaka. Pitam te, je li teško ili lako živjeti? Svi misle da je lako. Lepo je sve. Lepo je živjeti i zvezda biti. Ali kad treba da živiš kod zvezda, treba trčati, pevati, juriti, voziti, pogotovo ja skakati kolo 33 godine. Ja bi sad sve ponovo isto tako, trčao, jurio, ja bi malo sporio. Šta bi ja sad mogao drugo da radim? Ne, sad da imaš ponovo 20. Da budem autolakirer. Probao sam 3-2 meni koliko izbacili. Izbacili te s posla. A sad, da sve ponovo pojaviš se na mesama u belom odelu, otpevaš hit, postaneš zvezda, jel bi sve isto ovako kao sad ili bi neke stvari promenio, radio sporije, mudrije, kako bi? Ne možeš ti da odrediš tako kako ti pera gore kažu. Ja. Misliš da nije ništa do nas? Jeste, zavisi koliko daš ovo, ali to te... Vidi, sam sebi ako ne pomogneš, tako uvek kažu stare ljudi, neće ni Bog da ide uz tebe, ali kad imaš neku da ti gura. Život kratko traje, malo vremena ima, da anđeli daruju sreću i nama nesrećnima. To, mnogo vam hvala, vidimo se narodnog utorka u 22. To je to. Super, hvala. Anđeli daruju sreću i nama nesrećnima. Svoje Beograd penje se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se njom.